U Vladičinom Hanu bi 10. juna trebalo da počne izgradnja tri platoa u najužem centru grada, koji će, pored osnovne funkcije za odmor i rekreaciju dece i odraslih, biti namenjeni i za parkiranje. Problem parkiranja u Vladičinom Hanu izražen je godinama, jer ne postoji parking ili garaža, a broj automobila je iz dana u dan veći. Zbog toga su česte gužve u saobraćaju i na trotoarima jedva da ima mesta za prolaz pešaka. Ovogodišnjim programom direkcije predviđeno je i uređenje lokalnih puteva i krpljenje udarnih rupa u gradu. Mi smo malo kasnili sa raspisivanjem javnih poziva, odnosno tendera za izvođenje radova za pojedine lokacije u Hanu i za pojedine projekte koje smo spremali. Iz razloga situacija je bila takva da su promenjeni uslovi, odnosno zakon o javnim nabavkama. Iz tog razloga smo mi čekali neke smernice iz nadležnih ministarstava, iz tog razloga smo i kasnili sa raspisivanjem javnih nabavki. To je sad završeno i imamo 4 javne nabavke ukupne vrednosti, predračunske vrednosti, odnosno vrednosti za izvođenje radova će biti oko 10 miliona na 4 pozicije ovde u Vladičinom Hanu. Jedna od tih pozicija je ovaj plato Vojvode Sinđelića, zatim imamo plato 7. juli, to je kod Komercijalne banke, tu se radi ne plato, nego radi se parking prostor. Imamo parking prostor kod Jumka, ako znate, na glavnom putu, i imamo krpljenje udarnih rupa u Vladičinom Hanu, odnosno u kompletnoj opštini, na asfaltnim putevima i u seoskim mesnim zajednicama. Tako da ćemo imati jako puno aktivnosti u narednom periodu koja slede. Početak izvođenja radova je 10. jun, a dali smo rok za završetak 30 radnih dana. Očekujemo da se ti poslovi odrade kvalitetno, brzo, na zadovoljstvo naravno svih građana u opštini Vladičin Han. Vidimo da se poseban akcenat dali znači na uređenje gradske sredine, odnosno na uređenje parkova oko zgrada. Ovde bi trebalo da bude neki mali parkić. Pa ovaj plato bi trebao da bude kombinovan prostor, odnosno kombinovani plato. Biće tu jedan deo za odmaranje i za da kažem, uživanje stanara, pre svega ovih zgrada okolo, i biće jedan parking prostor, s obzirom da ovaj, vidite kakav je prostor, neuređen i nesređen kako valja, a nalazi se u samom centru grada, tako da smo se mi odlučili, pravili projekat, i to će biti stvarno jedan reprezentativni deo i kvart u Vladičinom Hanu. U Vladičinom Hanu ima problema sa parkiranjem, zato što mi nemamo niti jednu garažu, niti uređen neki parking prostor. Onako, definitivno da neko ko dođe sa strane može da zna da tu može da parkira auto. Jeste, veoma veliki problem parkiranja u Vladičinom Hanu. Problem je izražen, mi smo to prepoznali. Iz tog razloga ćemo ovdje raditi jedan parking, iz tog razloga radimo parking 7. juli, znači to je ulica iza Komercijalne banke. Tu imate jedan prostor prilično loše uređen, doduše neuređen totalno. Taj prostor ćemo srediti za parkiranje pre svega. Kod Jumka imamo situaciju da se nalazi na regionalnom putu prema Surdulici. Tamo znate da imamo prodavnice koje su pored puta, gde je jako nebezbedno odvijanje saobraćaja. Taj prostor ćemo isto urediti. To je nešto što nas očekuje u narednom periodu, jer vi vidite kakva su zagušenja u samom gradu. Pokušat ćemo zajedno sa Železnicama Srbije da prostor perona iskoristimo u jednom delu oko za parkiranje, tako da očekujemo naravno glavno sređivanje glavne ulice. To je nešto što nas očekuje, gde se stvarno žestoko radi na situaciji da se sredstva obezbede za tu ulicu, i u jednom delu ćemo rešiti i parkiranje, tako da se nadamo da ćemo stvarno taj problem prevazići. A do kada bi trebalo da budu završeni radovi, to finansirate skroz iz budžeta? Ovo što smo sada otvorili, ove javne nabavke, finansiramo sve iz budžeta, znači 10 miliona je u pitanju, i radovi bi trebali da budu završeni početkom jula meseca. A pored toga, šta ćete još raditi u sklopu komunalnog programa? Pored toga, kažem, nije komunalni program, radi se o infrastrukturnim programima. Imamo još par pozicija koje trebamo da radimo, vidjet ćemo kako nam sredstva pre svega budu obezbeđena. Očekujemo da nam krene i da se realizuje program i projekat rekonstrukcije i dogradnje puta Džep Manjak. Izvesno je, u stvari još uvek ne, ali očekujemo da tu investiciju započnemo, združeno sa Ministarstvom za regionalni razvoj i lokalnu samoupravu.
samoupravu. Osim toga imamo ulicu preko Dolcu, to je ulica koja vodi prema selu Biglu. Ta ulica je jako nesređena, tu ćemo otvoriti javnu nabavku, još uvek su predradnje u toku i to bi bilo otprilike uz one poslove sitne, da kažem uslovno rečeno održavanje javne rasvete, krpljenje udarnih rupa, poboljšavanja atmosferske vode, odvodnjavanja, zatim još koje kakvih takvih nekih pozicija sitnih, mislim da će to biti sasvim dovoljno za ovu građevinsku sezonu i ovu građevinsku godinu. Osim ovih poslova, u narednom periodu nas očekuje i posao održavanja bivših regionalnih puteva, odnosno državnih puteva prvog i drugog reda, u dužini od 42 km. Radi se o putevima kategorisanim sa R124, R124A i R124B. Mi smo to združeno sa Ministarstvom za regionalni razvoj i lokalnu samoupravu obezbedili sredstva u iznosu od 21 milijona i 50 hiljada dinara, tako da je to jedan posao ovako vrlo zahtevan, s obzirom da ti putevi nisu održavani onako kako valja. To je jedan zahtevan posao i nadamo se da ćemo i taj posao odraditi do kraja i te puteve srediti i svakako će biti u boljem stanju nego što jesu sad.